Ashley! Moj novi video! Dobro jutro, dobar dan ili dobro večer, ne znam u koje vrijeme vi ovo gledate. Ali gledam, dobrodošli! I da, danas je ponedeljak. Znači, dobri stari radni ponedeljak. I krećemo sa ovo tjednim vlogom! Ponovo, danas ćemo i provadit ću hranu. Evo, jo, by the way, to mi je sestra. Ovo je prvi. Jel' dobar fokus? E sad, vrat. E, uglavnom, nismo uzeli neke pre-ekstremne okuse, zato kaj je ova tu misica ima slab želudac i ona tu ne bi mogla pojest. Aj ti prvo. Daj ga nosi u nos. Pa fino miriši. Od čega je to? Kruške. To nije kruška. To je banana. Uopće nema miris po banani. To si trebalo frižider staviti. Kako možeš tak puno staviti? A nema neki okus. Joj, kad staviš puno više, ima okus po paradajzu. Dobro, drugi, ne valja mi više. Ne. Ajme. To ide u frižider inače. To niš ne valja. Ti si rekla ćeš. Od čega je to? Od bleska. Joj, kako to zgleda. A ne znam kaj da ti velim, pa uopće nema neki okus. Za mi je neš kiselo. Odvratno je. Ti prva, ajde. Neću. O moj Bože! Ne. Ema, kaj si to uzela? Ma posisaj samo. O moj Bože, ko govno! Ovo je mi najfiniji do sad. Gdje mi je to? Ovo je ko sokić. Više mi nije. Uglavnom, ne čujete skroz tam, da se derem. Ostali su mi samo doma. I sad sam sama doma. Neko na aparatima, nije bitno ko. I ja sam sama doma. Svi su me ostavili. Hvala, to je update.
izađi svima! Neću. Imamo sinemr... sinemr... Pokat! Radimo sim... Kako se zove? Sinemro! Pa, nisam školovala. Od... Snimamo ovo već 40. put, ili Helena nije zadovoljna. Uglavnom, danas je četvrtak i dobrodošli u moj četvrtak. I ovdje je Helena s menom, jer mi danas radimo Cinnamon Rolls. I tu su s nama dvije još gospođe koje su zvane... Zaboravila sam. Antea i Ida, dođite. Dosta. Ruke perem, brašno sejem, kapica na glavi. Mesim testo tako vešto, kao pekar pravi. Peć se žari, u nju stavljam, hlepčiće po redu. Kora glatka bit će. Yeah, you got that coming.